Znači, kad pokusi. Znači, kad filetiramo ribu, obično idemo uz gornju kost ili donju kost, a tunu sredinom. Idemo sredinom. Znači, treba biti ozbiljan nož. Znači, ovo je jedan čvrsti nož. Inače, kad filetiramo ribu, znači imamo nožove koji su savitljivi, da se mogu savijati, to ovdje ne pali. Ovaj ne ide kroz unutra, malo je veće živinče. Evo, savinče. Znači, od... Do samog kraja.